par nikada neće voleti kao Dejan i da vas je namjerno rastavio. Toliko si glupa i naivna da ne razlikuješ dobro od lošeg i zato tako prolaziš težak život. Da me car nikada neće voleti kao što me Dejan voleo, da ja sam baš sinoć pričala, ne znam, nekom sam rekla, da sam ja svesna toga da je mene Dejan zaista voleo iskreno. I ja sam njega volela, iako car nešto drugačije tvrdi. Stani, Valentina. A dobro, sve to nije bitno. Da, voleo me, volela sam i ja njega, prosto... Kad je našao devojku, kad je ona bila sa carem. Da. Pa je našao, naravno, ne znam, će sedi još trika kod kuće da čeka. Treba je poslije, treba je sad jednom, treba je mladina. Nije, u pravilu. Ajde, moralne gromade, nemojte sada da se ističete. Ne verujem da nas je car namerno rastavio. Ja ću opet verovati u to da nije imao nikakvu nameru, jer znam da bi mi to rekao u revoltu. Imali smo mi ovde i svađe i raspravi. Naravno da bi mi rekao, ja imao sam taj cilj, to sam ispunio. Ne, mislim da se to desilo. Prosto... Šta da kažem, svaka ljubav je ljubav za sebe. Ja Dejanu opet kažem, želim sve najlepše i želim mu sreću u novoj vezi, u novoj ljubavi, braku, šta god to bilo. Ali prosto emocije su se ugasile i ne bih ja to upoređivala. Svaka ljubav je zasebna. Hvala ti, Aleks. Pitanje za Maju.